Ako sve bude teklo po planu, radovi na izgradnji prvog pešačkog mosta predviđeno je da traju 2,5 meseca. Projektovana cena izgradnje pasarele je 70 miliona dinara, koja će jednim delom biti finansirana iz gradskog budžeta, a drugim delom donacijama kruševačkih privrednika. Rade se već početni radovi, kažem, vodovod je izmestio vodu, to je premostio, da je ne bi slučajno u vreme vršenja zemljenih radova da ne bi ugrozili taj vod i da ne bi građani ostali bez vode, tako da sada se radi pažljivi iskop, jer u tom delu gde su one stepenice kojima se silazi prema autobuskoj stanici trenutno, imamo zaista puno instalacije, imamo dva voda fekalne kanalizacije, to je ono što znamo, što je proknjiženo, a mnogo toga ima i što je urađeno, a nije nikad uknjiženo u katastar podzemnih instalacija. Tako da idemo pažljivo sa iskopom, imamo tri oslonca na toj strani, pasarela i četvrti je na strani autobuske stanice, tamo gde su sada trafike. Tu će biti jedno armirano betonsko jezgro sa liftom, značaju kapaciteta za 10 do 12 osoba i širokim stepeništem. Sama širina pasarela je projektovana na 4 metra, tako da će pasarela biti komotna za pristup ovoj stanici i sa stanice i imat ćemo zaista jedno moderno rešenje koje će biti pre svega jako funkcionalno i neophodno na tom delu, jer očekujemo u bliskoj budućnosti zaista puno novih sadržaja koji će da se desu u onom bloku između Jug Bogdanova i Železničke ulice, koji je do sada bio, daj da kažemo, neuređen potpuno. Lidl je prvi tu krenuo sa izgradnjom, nakon toga preduzeće Milošević i idemo dalje sa uređenjem tog dela grada koji je jako blizak centru i naravno da će ti novi sadržaj zahtevati i bolju saobraćajnu povezanost kako za motorna vozila, tako i za naše pešake. Tokom izvođenja radova Jug Bogdanova ulica neće u potpunosti biti zatvorena za saobraćaj, već će se samo jedna traka koristiti za izvođače radova, dok će se u drugoj odvijati saobraćaj koji će biti malo usporen.